E, Bože, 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 imali te, Bože! Dođi ti na, molim te, pa vidi, pa vidi ovdje, Gangula se zove. Pa Gangula, pa vidi što radi s ovim poštenim narodom. Pa gleda gospodja, starija gospodja, razumeli su, pa pogledaj moj te, pa kakva je to manguparija. Meni kad bi došlo, što meni ne dođe na vrata taj dan. I šta bi ti uradila, molim? Šta bi mu ja uradila? Pa ja bi ga ovako sve, sve ga bi ovako bi ga skrčkala, bi ga ovako bi ga skrčkala. Dobro večer. Jao, Gangula. Seći, Bojana, molim te, pomozi teti, dobro večer, Aco. Izvini, tetka gleda ove domaće filmove, molim te. Hvala ti, nadam se te nije uplašila. Daj malo. Aco, kako si, hvala što si došao. Dobro, hvala, bolje vas našao. Jel ti bilo teško da me nađeš ovdje, u planini, u ovoj kućnici? Nije, dobro si mi objasnio. Dobro objasnio. Evo vidiš, tvoji filmovi su, čovječe, i posle 10 godina jako popularni. Mislim, tvoj film u kome si se pojavio. Da, moj jedan jedini film. Jedini film. Ali si napravio dobar posao. Da, mnogi ljudi snime mnogo filmova, pa ostanu ne previše zapaženi. Eto, ja sam imao tu sreću da sam bio u jednoj sjajnoj ekipi ljudi. Eto, prihvatio, iako sam imao strah kada sam prihvatio, jer nikad nisam imao tu vrstu iskustva da nešto ne pogrešim, pa da zbog mene... Da, neko nešto vraća, dobro je. Ne, nego da sam film... Nema štetu, ispostavilo se da je film izuzetno dobro prošao, 10 godina je od kad smo ga snimali, vidim da i neke nove generacije vole i da je to taj Gangula poprilično zaživaju u narodu. Eto, meni je zaista veliko zadovoljstvo, pre svega što sam bio deo takve jedne ekipe sa Rašom Andrićem, svim tim velikim glumcima od Sergeja Trifunovića, Nebojše Glogovca, Kičića i tako dalje. I eto. Mogu samo da kažem da mi je izuzetno drago, da sam srećan. Ne, kako si, evo sad kad se prisjetiš toga, evo što ti kažeš, teško je, naravno ljudi ostanu da se sete neke uloge ili nečega. Jesi spremao tad ulogu Gangula? Jel si imao neku viziju kako bi to trebalo da izgleda? Ipak ti kao vrhunski sportista treba da odigraš lokalnog mangupa i kriminalca? Nisam, zato što sam, meni tad Sergej Trifunović, to jest mi smo iz nekog razgova, ja sam ga pitao da li bi mogo nekad da dođem da vidim kako to izgleda na setu nekog filma. Da mi je rekao, imam ulogu za tebe, ja sam rekao, daj, šališ se, ja sam samo da vidim kako izgleda. I ovaj rekao mi, ne, imamo problem, ne znamo koga da uzmemo, poprilično je kratka, kaže, uloga, ali se kroz ceo film spominješ. I kao, ajde pogledaj scener, ja sam ga pročitao i rekao, to sve super izgleda, ali ja ne znam da ću ja to moći da odglumim. A ne, ništa ti ne brini, mi smo jednom to probali, tu neku probu daleko pred nego što je počeo se snima film i nakon toga on mi je samo rekao da je reditelj prihvatio i s obzirom da sam ja u to vreme igrao u Italiji, oni su tako i namestili da čita film praktično bude snimljen i da i da posljednje scene ostane moje zanje za par dana snimljati. Da. Dragane. Kako si mlađo ovdje, 10 godina? Pa 10 godina. Ali nisam dogo promedio. Da. Sve okej. Viš, Sergej se odvijek bavio komentarnim radom, viš on je pomagao i uzim na to uđu. Ovo i u neke druge svere. Gdje si ti boš? Sok da odnesem. Ne ti. Da. Eto, ovo je stara scena iz legendarnog filma. Dobro, pazi, tvoja karijera, pričat ćemo o tome, naravno, u nastavku, ti si vrhunski sportista, ja, ajde, ne moram se gađa... Bio. Dobro, bio, možda i najbolji vaterpolista, mislim, ne znam, ti ćeš malo to bolje objasniti, ja znam da si najbolji strelac, svakako, u istoriji ovog sporta. Pa dobro, to brojke sad tako kažu. Pazi, ja sam se šokirao, pazi, 981 gol si ti dao. Da, za reprezentaciju. Za reprezentaciju. Da. Pazi, 981 gol za reprezentaciju. Pazi, to je kao da je se igrao rukomet od prilike. Kad sabereš koliko si još dao golova za klubove i to, to je... Da, izvlačio sam negde neku statistiku čitave moje karijere 2009. kad sam završio da igram od prilike negde oko 3000 golova. A dobro, golovi su nešto što me pratilo čitavu moju karijeru, iako se onda... Ti golovi su sklanjali, ajde da kažemo, i neke ostale delove igre koje sam ja poprilično isto dobro znao da odradim. Prosto golovi su, po golovima sam ostao upečatljiv. Sad, da li sam bio najbolji ili nisam, to je relativna stvar, ali sigurno sam bio deo jedne izuzetno uspešne generacije koja je osvojila dosta medalja i trofeja i ja sam izuzetno srećan zbog toga i eto, drago mi je što sam imao tu sreću da budem deo tako dobre generacije.
Dobro, pričat ćemo o tim detaljima, o onome što sledilo posle, eto, ušao si u politiku, sad si izuzetno aktuelan, dao si ostavku na mesto generalnog sekretara. E sad, reci mi samo, da li je taj, pre nego što nastavimo dalje, da li je taj jedan tweet koji se stavio bio možda presudan za tu ostavku ili tu hajku koja je nastala, mislim, medijsku oko to ili nešto sasvim drugo? Mislim, bila je priča. Da, ja sam i tad rekao i da postoje lični razlozi, mislim, ne je bilo korektno o njima pričam ni ovde, s obzirom da tad nisam objašnjavao, ali naravno da nije razlog bio tweet. Dobro, meni je samo taj tweet, evo prego što imamo dalje, bio fenomenalan, ja bi ga isto stavio. To je bio za, jel tako, austrijskog ministra spoljnih poslova. Da, jel tako? Šef austrijske diplomatije, Sebastian Kurz, dolazi u posetu nekoj zemlji regiona, malo je naslov nezgodan kad treba napisati da su ga primili. Taj tweet, iskren da budem, je bio možda minut. Ja sam ga stavio na minut, posle toga sam ga skinuo baš zbog toga što sam pretpostavio da će da bude zloupotrebljen. Ja mislim da nikoga tu uvredio nisam, po meni je također bio duhovit. To je meni potpuno okej, uspud je smešno što Kurz znači na nemačkom kratak. Jel tako? Što još nisto smešno ako se stavio u kontekst. Da je Kurz kratak, ali okej, kod nas, mislim, takav je bio naslov, pa fakat. Dobro, stvarno se akcija sa društvenim mrežama, predsjednik opštine u Beogradu, radio se mnogo zanimljivih stvari u kojima ćemo pričati, sportska karijera i sve to. Može, spreman si. Naravno. Pre toga moramo na EPP, jer je to važno i mi od tih stvari živimo normalno, pa ćemo da... Ogice! Ogice, čekaj, molim te, samo nešto teskati. Ovde stoji neki telohranitelj, ovoliki neki... Kako izgleda, nema kosu? Izgleda nema kosu i ja sam platila račun. To je mili, to je mili, bre. Kakvi mili? Pa nije mili sve, ali nije mili. Ne, ne, jeste mili, to je tjetka, moj serijs, ok, sve ok. Ja sam platila čuju. Večeras premijerno pesme sa novog albuma Miligram 3, naravno jedan od najših, najuspešnijih, sigurno najprodavanijih kompozitora, Aleksandar Milić Mili, njegov band Miligram. Idemo, premijera novih pesama sa albuma, pa počinjemo sad, pa EPP, onda svi idemo dalje u priču. Tjetka, ku. Tjetka, pašću ja zajedno. Opet pritisak mi, palim te. A ovo sad će biti i miligram. Ima kilogram u to. To su hiljade miligrama. To su hiljade miligrama. Tetka, to je sve dobre kuhinje. Hiljade miligrama. Da. Da, nisu na to mislila, ne vezite. Živjeli. Mogu ti reći da sam prijatno ponovno iznenađen šta ste uradili sa... Miligramom 3, da. Ti meni uvijek daš taj album da poslušam i šta sam ti rekao za prošli? Rekao si, ne valja ništa. Nije tačno. Ovo, s ovima koji što napraviš. Da, prijatelji. Nije tačno. Ja baš smo sad, ja pohvalim, evo, si rekao, dobro, momci sviraju, drže nivo, dobra ste fuzija. Znaš šta, pravo ti kažem, mi se najbolje snalazimo u tim bućkurišima, znaš, nekako, da, s Armaš džemom. Odlično, večeras ćemo slušati premijerno pesme, jednu ste već zvrtili, večeras ćemo malo da slušamo i ove ostale i morat ćemo pričati i za svaku, bar neku priču da ovi što budete izvodili večeras u našem tajnom. Vi otvarate prvi u novoj sezoni, ovoj šestoj peredu, naš skriveni stage koji se nalazi iza garaže, iza radionice, Vladice samo ima ključ, zato ste svirali na ovako lepom stage. Jeste, Boga mi prelepo izgleda. Dobro ti je rasvjeta. Moram ti reći, iskreno, odušen sa pesmom Apsolutna ljubav, ja se nadam da ćemo to izvesti negdje na kraju, ali to me hoću da posebno popričamo, kome je posvećena, zašto je nastala. Znači, ti si ono romantičan. Pa ne, ne, ali dobra je priča. Nije njiga matka jedna lika, da. Gede, nije njigava romantika daleko od toga, da je rekao koja je prava pesma. Ozbiljno, evo, čućete, Ludi petak mi je super, dobro je Ljubo preljubo, Anđeo, Vrati mi se nesreće. Vrati mi se nesreće, to se već i zavrtelo kao... Vrati mi se nesreće, on kaže njoj, ne bi ti se javio ni kada bi me nazvala. Da. Koliko je on ljut. Zato, ne, dobra je priča, sve iz kontra. Ali zato vrati mi se nesreće. Da, nemoj, ali da, super. Karakter mi nula. Tako je. Dobro, šta vas, da li ste vas dvojice se ikad oprobali u waterpool? Ja sam, da ja kad sam čuo da je gospodin Šapić s nama, ja sam očekio bazen i rekao sad ćemo pokažem Alene. Da, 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 čovjek vidi kako se plivao u stvari. Da, da, da. Ja pravo ti kažem, jesam, jednom sam igrao, u Francuskoj sam igrao waterpolo, to je jedini put da sam igrao waterpolo, nešto smo se podelili nekom bazenu i samo se sjećam da je u protivničkoj ekipi bio neki Rus
koji je ono imao 2 i 15 i ovakav vrat i ogroman, i ja se sećam, ja kad sam dobio ovaj loptu i odjednom vidim ide ono, ide kontinent, broj, broj, da, znači ja mislim da sam izronio nakon 3 minuta kad je prešao preko mene, tako da to je moje iskustvo. Ti si bolji u tenisu, ti si bolji u tenisu, jesam, jesam, to stvarno si bolji, to smo pokazali kad smo igrali, ne bih o tome, kad smo onog juniorskog prvaka odrali ko glup gajde, što bi rekao naš narod, i pokazali kako treba da vežba dalje. A to su stvarno Rusi toliki u bazenu, mislim, znamo da su ogromni, ja znam i ti za tvoju fotografiju sa, i to ćemo i da vidimo, sa jednim od najjačih ljudi na svetu. Da, to je Aleksandar Karelin, on je u stvari možda jedan od najvećih sportista svih vremena, rvač koji je bio višestruki olimpijski, svetski i evropski prvak, koji je izgubio samo jedan meč u karijeri, i to posljednji meč u karijeri u finalu olimpijskih igara u Sidneju. Ja sam se sa njim fotografisao na olimpijskim igram u Atlanti, opet postoji ta priča, sasvim slučajno smo se tamo sreli u nekoj igraonici, i zaista mi je to bilo velika čast što sam imao prilike da učestvujem u istim olimpijskim igrama 2 puta. Ali izda da je Trbović, ja tako rekao, da se zakačio stani, pazi, a koliko... Mi smo bili tada u okviru olimpijskog sela, postojala na velika igraonica, i tu smo prolazili... Čekaj, izvini da te prekinem, igronice, igrao si Counter Strike. Pa igrali smo razne, više ne mogu setim da me je bilo sad već 96. godine, ali je bila velika igronica gde su sportisti provodili neko svoje slobodno vreme. I bili smo tad zajedno tamo Petar Trbović, Dejan Savić, sadašnji selektor, i ja. I Savić i ja smo vozili tamo neke automobile, ne mogu da se setim. I došao Trbović da nam kaže kao, ja, znate, imam problem... Zakačio sam se s jednim, rekao, ja, gde si sad našao ovde na olimpijskim igrama, da... I pa molim vas, možda dođete mi, kao, ajde da vidimo u kojem mi dolazimo, stoji čovjek od 140 kila, vidjet ćete fotografiju. Pa rekao, gde si se s ovim, kačio si lud. I naravno, shvatili smo da je šala u pitanju, kao što sam rekao, jedan od najvećih sportista zaista svih vremena. Čak su ga smatrali dugo nezvanično najjačim čovekom na svetu, onda je on rekao, da, ali ja sam u svojoj porodici, ima troje braća koji su jači od mene, on je iz Sibira. Poreklo mi, zaista, bio je... Pa šta rade braća, vrate bili. On često dolazi u Srbiju. Često dolazi on u Srbiju da promoviše jedan turnir rvački koji se kod nas redovno održava. Kažem, nekoliko puta je bio, i ljudi koji prate rvanje i koji prate sport sigurno znaju. Da, da, da. Samo ti kažem, evo, sad ovom prilikom njega, evo, izaziva ga ognjem, da kad dođe sljedeći put, znači da ga izbaca, i dosta s tom pričom najjačim. Da, najjačim, pa pazi, i ne znam koliko bi mu trebalo, pa nisam kad bi mi promašio rukom u pune brzine, i ja bi se ne svezio. Da, da. Znači, daj, nemoj. Koji su ti, evo, prema što krenu ove stvari, pošto smo i rekli da si zaista, kažeš ti, bio vrhunski sportista, mada to nama nekako sve sveže. Imaš, gledat ću neke fotke si mi dao koje su stvarno super. To je da, evo, ali si dobar na primjer i sa Danilovićem koji, ko te šišao? I Kodinović te šišao? Ili te Danilović šišao? Podsjeti ga, molim. To je i Kodinović, to je ta fotografija, evo ova, kada sam bio skroz obrijane glave, je iz Sidneja 2000-te, i pred utakmicu za treće mjesto. Ti si ovaj levo. Ja sam ovaj levo, a ovaj desno. Da, pred utakmicu za treće mjesto, ja sam tad nosio kratku frizuru i on imao mašinicu, ja sam došao, ajde, kao da me ošiša pred utakmicu, i on je krenuo i stao. Ja kažem, šta je bilo? Pa kao, ne, ne, u redu je sve, ali ići ću na najkraće. Šta si uradio? Ja pogledam na ogledalo, on krenuo tu onako poprilično do kraja, da rekao, ništa, onda ću da obrijem glavu, šta da radim, i tu utakmicu sam igrao praktično jedin put u životu kad sam bio obrijane glave, i ta fotografija nastala na aerodromu, evo, to je posljedna dodeli medalja bilo, a ova posle sa Danilovićem na aerodromu u Londonu kad smo se vraćali iz Sidneja. Vidite, kako i Kodinović drži nežno, vidite kako i Kodinović drži nežno ruku Saviću, molim te pogledaj. A da, emocija opet. To je emocija, ponela ga emocija, da, nešto drugo. Jeste. Ja, pazi kako je ova generacija, kao ova ekipa. Pa jeste, kao što sam rekao malo pre, da sam zaista srećan što sam imao sam prilike da igram sa dosta stvarno velikih imena jugoslovenskog i srpskog vaterpola. Ali vidi se da ste malo se udebljali ovde, vidiš na ovoj slici? Ovo je, mislim, uveče neko malo kopa i ovde. Iz Budimpešte, kad smo došli sa evropskog prvenstva na dočeku ispred skupštine grada. E, to je stvarno ispred skupštine, to je ludilo, koliko se ljudi skupili. Jeste, pa to je prvi put, to je prvi put bilo nakon, evo vidi, to je to. To je prvi put kad su nas dočekali, posle je bilo još nekoliko
tih dočeka, ali taj prvi je apsolutno bio najupečetljiviji. Ima čak jedna fotografija, ne znam da li sam nju, da evo je. Dobro je. Kad sam se ja popio, nisam ponelo te kao što. A stvarno ponelo. Ja sam se popio u tom trenutku, vidite ovog čoveka, on iz tu organizaciju koji mu uhvatio za kajš da ne padne. Da, jer to je 30 cm, nije više ona ograda i... Eto, to je, zaista to mora da se doživi kad ispod vas, ne znam koliko desetina hiljada ljudi dođu da vas pozdrave. Velika emocija je tada u pitanju, eto, naš prvi doček i eto, srećan sam što sam i tu imao prilike da to osjetim i doživim. Ja znam, tako nama nastupio na Flamingo se isto ovako, prilike. To je ti gulo izašao. Da, i ima toliko ljudi. Da, muška. Ali kad ih ubacimo, ovdje ti guraju, padni. Da, i ovo ću da prokomentarišamo, setio sam se kroz priču, imam snimak Kranj 2003. godine. Pazi, sad ću te pitam, koji ti je bio najdraži moment u karijeri? Da li možeš da izdvojiš takav i da li je ovaj Kranj bio najteži ili naj, ne znam, sad ćete se sjetiti 2003. finale, mi protiv Hrvatske, tradicionalna prijateljska utakmica. Taj Kranj je bio izuzetno napet i bukvalno su nam bili životi ugroženi tamo. Mi smo tu utakmicu završili kako smo je završili, mislim da se utakmica vjerojatno ne bi završila da smo mi vodili i da su očekivali našu pobedu. Mi smo gubili čitavu utakmicu i na kraju smo preokrenuli rezultat i dobili u produžecima. Nikom teren. Koliko si dao gola ovdje? Mislim sam 4 dao u tu finalu. Ali je taj Kranj bio najteži zbog toga što smo, ostali smo na bazenu 6-7 sati nakon utakmice sa specijalnim jedinica smo ispraćeni iz bazena do hotela. A to je bila počast. Nije bilo dodela medalja na bazenu nego u hotelu i zaista su nam bili za život. E stvarno sad bez jeze, evo, znači nevjerovata pobjeda, stvarno oni su očekivali da će pobjede, evo desi se i desi se apsolutni skandal, opšta tuča, haos, potpuni. A si provalio da je roza lopta? Da. Da, vidiš, da se vidi. Evo još i grle. Pazi, 9-8 pobjeda. I grle su, a ne, to je pobjeda. E sad pazi, kad dođe do takvog haosa koji se desio na tribinama, jel ti stvarno bude frka, ali ono ozbiljno kao Bože, hoćemo li stići živi, koliko smo tamo peo? Mislim, mi u tom momentu zaista nismo pretrano nama brinuli, ali na toj tribini gde se desio, vidjet će se postaje, mislim, su bili praktično svi članovi naše porodice, prijatelji, ljudi iz Saveza i oni su bili potpuno zaštićeni jer na celoj utakmici nisu pušteni naši navijači, pušteni su samo hrvatski tada jer je organizator procenio da će tako biti mirnije, to kako je bilo mirnije. I na sreću da nije bilo težih posljedica, da su svi dobro prošli, ali više smo brinuli za te naše ljude koji su bili direktno izloženi i nekako kod bazena nisu uspeli da dođu do nas dole. Ali, kažem, to je trajalo nekoliko sati i zaista je bilo poprilično napeto i eto je. A ovo je jaka priča, ovi što biju ovdje, to su naši. Ma ne su. Gdje, evo, slušaj, mislim... Da, ispostavilo se da su to bili momci Srbi koji drže kickbox klub tu na sportskom centru i koji su pritekli u pomoć upravo našim ljudima koji su tada bili na tom delu tribine. Ovo je tetka. Ja sam htjela samo Aleksandra da pitam nešto ako može ovako otvoreno da mi kaže pred čitavim ovim auditorijom. Ovo je tetka. Ako nije neki problem. Hoćiš da ti tetka skuva jednu supicu sa ekočinom? Eto zlato, to sam samo tela, ništa više. Tetka, gotovo je kada sam ti jedna. Nisi li kod vas sportista profesionalni? Da, da, da. Koliko je puta i... Da, i kako je to lep posao kad si na trpovici ješ na posao u gaćama, radiš u gaćama, to je stvarno ekstra. Da, da. To, tetka, može. A vas dvojica, da li je istina da Miligram 3 planira Arenu 2. Puta. Ili sam ja to samo ovako načuo? Pa ne, voleli bi ove godine da se radi veliki beogradski koncert. Nećemo sviramo ove godine u Beogradu male klubove kao što smo radili prošle godine. I da li će biti veliko koncert ili neće, to odlučuje... Publika. Da, publika. I tako da, ako nas bude nazvalo jedno 25.000 ljudi i reklo, idite molim vas, E, pratit ćemo zaposle standardno pravog ekonomsko-propagandnog programa. Oskar ove sezoni ima, naravno, svoj medijski kutak i laboratoriju da vidimo kakve reklame on spremio za ovu nedelju.
Samo da ti kažem, sviđajte se Aco reklam, to je to. Ovo moram stvarno da podržim, jer ovo je možda drugačiji novi pristup reklamama. Ali, Mili, te ja moram pitati, je li tebi poznata ova gospođa iz reklame? Za Mr. Boban. Ima i Mr. Mili. Si siguran? Ja nisam obratio pažnju, gledao sam, Gledao sam džogir. Bobana sam. Praviš se Englez, što bi rekli. Evo sad dokaz da si ti već imao kontakta sa ovom gospođom iz reklame. Jel? Da, da, gledaj. Kakvo kontakta? Hej, ja sam ti muzikam. Hej! Znaš šta, meni se to što si izvela i cijel koncept uopšte ovo sa te matice koje si odabrala, sviđa mi se, dodalje. Možda bi bilo interesantno da uzmeš neku pesmu na kineskom, jer i tvoj način pevanja daleko bi više odgovarala ta vrsta repertoara nego francuska šansona. Znači, praviš se, da, takav prepoznat glas. Znači, oduševljen si, ti voliš te inovacije, da, jer ti nedostaje malo neki talent ili reality show tog tipa, mislim, nije to reality show, svašta, ali show u kome si žiri da nešto biraš, jer bio si zaista zapažen. Pa, znaš kako, nisam siguran da mi nedostaje, pošto imam stvarno višak obaveza, ali divna je to energija bila, tih mladih ljudi. Evo vidiš, pazi, postao ministar kulture. Da, mogli bi mene da stave sada za upravnika čistoće. To, pa nešto bar. Mr. Mili. Da, Mr. Mili. Znate, ja kad bi, ja bi prvo okrećio Beograd. Ne, ali stvarno, i to bi okrećio ga u 100 boja. Ali dobro, vidiš, Mili, sviđa nam se taj predlog, uvrstit ćemo, pa možda na ovom Beogradu nešto da se pokuša do kada se tamo zadužen za to, da to ga ne smijem. Sve u različitim bojama. Čekaj, zašto bi, jer ne valjda očekuješ? Dobro, ja se nadam da ću do kraja mandata ostati. Koliko je ostavaš do kraja mandata? Pa to je, ja sam otprilike neki godinu i po dana, znači još 2,5 godine. Aha, a pa dok. Da. Pa otkud ti u politici? Pa ne znam, ja sam još kada sam te 2004-2005. godine, kad sam ušao u Demokratsku stranku i kada sam se javno deklarisao, nije baš bilo uobičajeno, zato što obično se sportisti onako malo drže. Hvala, tetka, hvala. Drže po strani. Ja sam smatrao da nisam uradio ništa loše i da imati stav politički, podržati nekoga ne znači imati nešto protiv nekog drugog ili mrzeti bilo koga ko je pripadnik tvog naroda, mislim, to mi je potpuno nešto nezamislivo. Svestan sam da sam tada dobio jedan ogroman broj ljudi koji je od tad počeo drugačije da me gleda, zato što kod nas još uvijek neke stvari su crno-bele ili ako si za nekog, znači da automatski moraš nekog drugog da mrziš, što je potpuno jedna budalaština i nonsens, i mislim da su to stvari gde treba svi da se trudimo da ih izbacujemo. Nakon toga nisam bio aktivan na kraju završetku moje igračke karijere, počeo sam aktivno da radim kao pomoćnik gradonačelnika Dragana Đilasa tada i mislim da tu vrstu, mislim, ja politiku gledam na jedan drugačiji način, prosto odrastao sam u jednom drugom sistemu sportskom gde je jedinica mere rezultat i sve drugo je prosto se ne računa. Politika u Srbiji je malo danas drugačija i pretpostavljam kada bismo uveli pravilo da ne smete da vređate vašeg političkog protivnika ili da govorite o stvarima koje on nije radio, jeste, kad biste govorili samo o sebi, verujem da bi jako mali broj ljudi imao šta da kaže. To je kad bi govorio ono šta planira da uradi, šta uradi i kada bi stao iza svojih rezultata. Ali to bi bilo bez veze totalno. Zavisi da se ne vređaju politički. Verovatno bi bilo manje interesantno. Verovatno bi bilo manje interesantno, ali bi bilo, narod bi daleko veću korist od toga imao. Tako da, eto, tako sam ušao, radio sam skoro 3 godine u kabinetu gradonačelnika, puno nekih dobrih projekata pokrenuli, mislim da smo uradili zaista dobar posao. Nakon toga sam bio na listi na Novom Beogradu, nosio sam listu, osvojili smo dovoljan broj glasova, već godinu i po dana sam predsjednik opštine Novi Beograd. Mislim da radimo puno dobrih stvari, zaista puno radimo, trudimo se koliko ingerencije, mogućnosti i na kraju krajeva budžet koji imamo nam dozvoljava. Otvorili smo mnogo stvari koje sigurno ne postoje u Srbiji ni u jednoj drugoj opštini, od tog servisnog centra preko neke specifične komunikacije s građanima, preko besplatnih raznoraznih termina. Mi smo jedina opština koja
deci omogućio da se besplatno bave i sportom i pevanjem, muzikom, glumom, plivanjem i tako dalje. Ušli smo u posebnu komunikaciju sa najstarijima i organizujemo izlete za penzionere. S penzionerima se bavimo, jer to su ljudi koji danas, na njih su svi zaboravili. Znate, i unuci, yes, i deca, yes, imaju svoje, ljudi imaju svoje živote i ja tada kad sam došao na mesto predsjednika opštine na Beograd, rekao sam da će da nam budu dve kategorije kojima ćemo se najviše baviti, to jesu najmlađi i najstariji, eto trudimo se da, znate, da tu... Čujem da te PUPS nije vrbovo posle toga, posle tih odluka. PUPS je naš koalicijni partner na Novom Beogradu. Jel tako? Dobro, Jeli, jel teško biti predsjednik opštine? Jel te svi mole za uslugu? Jel te zvala rodbina da zaposliš nekog ili to? Ja sam tu zauzeo jedan stav koji, eto, to može da se proveri kod moje rodbine, da apsolutno... Nemam telefon. Apsolutno ne reagujem inakak, zato što ljudi misle i nemaju... Prosto i razumem ih, ne znaju ni kolike su mi nadležnosti i mogućnosti, šta može, šta ne može. Aktivan si na društvenoj mreži Twitter. I sad, koliko se to danas koristi u te svrhe da možeš napišeš, evo, krenuli smo na početku. Da li smeš da pišeš šta hoćeš, da li su te neki tweetovi skupo koštali ili su izazvali nešto što nisi hteo? Pa mislim da su neki tweetovi zlopotrebljeni, zato što ja stojim iza svakog tweeta koji sam napisao. Ali su oni tumačeni onako kako je nekim odgovaralo i to na prilično jedan primitivan i nevaspitan način. Ja mislim da ni jednom svom tweetu nisam bio ni primitivan ni nevaspitan, niti sam bilo koga uvredio. Prosto to nije deo mog kućnog vaspitanja i kulture da bilo koga vređam. Što se tiče samog Twittera, to je danas sastavni deo svih ljudi koji se bave nekim poslom, a inače i sastavni deo društva i života u kojem živimo. I trudim se da kroz Twitter prvo govorim o stvarima koje radim pre svega na poslu, a onda eto iznosim i neke svoje stavove na neke aktualne teme i mislim da je to danas jedna sasvim normalna stvar. Evo, ajde da probamo sada, naročito vas dvojica. Imamo neki tweetove, ne? Da vidimo, među ovim tweetovima koje ćete vidjeti su neki acini stvarno, ali neki nisu. Dobro. Pa da vidimo šta mislite koji je njegov, koji je lažni, koji je pravi. Prvi. Najviše sam se u životu obradovao kad mi se rodio sin. Ne zbog sina, već zbog njegove majke i njenih dva broja većih grudi. Nije ovo. Nije. To je tačno, nije, jel tako? Nije. Vidi ovog malog isti suđer Bob, haha, ako ga upotopim, upiće ceo bazen. Ups, gotove reklame. Nije ovo. Nije. Bravo, dva tačna odgovora. Znači, ja s gostom Amy G Show, idem samo da uzmem šolju, vino, one preparate i ostale poklone, nervira me onaj nosa. Ovo je sigurno ovo. Ja ovo nisam vidio. Ovo ja ću ga napisati. Ovo ću ovdje da prepišem. Nisam starleta, ali sam veći deo karijere proveo u gaćama. Ne. Jest. Mislim da se, ali... Gledam na svoj rad 50-50. Dobro, ovo je istina, ali nije mi palo na pamet, ali mogu bi da stanem iza toga. A ovo predlaže neko televiziji da vam puste Žikidu i nastoji. Bilo bi lepo da ko toliko godina po 215. put reprezirate tako gledan serijal. Možda. Pa ovo jeste, zato prvo mislim da Žikina dinastija je izvrstan serijal, ali kad nešto reprizirate 100 puta, to izgubi smisao i zaista sam po 100. put za Novu godinu, mislim da čak u isto vrijeme bilo na nekoliko televizija. Žikina dinastija. Kažem, volim je i mislim da nema koliko ne voli Žikinu dinastiju, ali kad se pretera onda je malo... Tačno se znam, kad dođu praznici, Nova godina, eto Žikina dinastija se podsjetimo, ko nije. Ja to nisam shvatio. Da, i imamo još šta hoće suđer Bob, možda ne postoji Namibija, ali on lupa, koja ti to zemlja UN majke ti. Pa ne, ja mogu da kažem da što se tiče... Ne, nije, naravno da nije. Oko Namibije tad je nastao haos bio uopšte. Pa ja sam progutao slovo, mislim, ja zaista mi je fantastično da sam znao da će to da izvoje takvu reakciju, onda mi izmisliš im 3 zemlje da progutam još 3 slova i eto me 5 godina u medijima svaki dan. Ja kad progutam 2 čaše ovog Stobija, znaš šta sve govorim? Dakle, kako slova, ja da ne znam se pre progutam. Znaš, kad Homer Simpson, ono gleda na globusu, a vidi, vidi kakva smešna zemlja, you are gay. You are gay. Sad ću ja da ispitam Acu da li zna pesme grupe Miligram po nekim slikama koje će predstaviti naslove najvećih hitova. Sad ćemo, evo, ja ću ti pomagati, Aco, koliko bude mogao. Ajde da vidim, da vidimo kako ko zna. Ali ja moram odmah da kažem, što se tiče naslova, problem nije zato što retko ko sad po naslovu pesme. A kada bi čuo pesmu, znao bih odmah zato što... Dobro, ajde sada pravamo, ja mislim da ću znati. Da, da, pa ne, idemo samo slike. Beograd noći, dobro, ovo je, okej. Beograd noću, tačan odgovor, bravo Alene, sam si sebi dao odgovor, tačan jednog Bambija. Bravo, svaka čast. Šta radi ovaj čovjek? Znam.
Znam, pa neću da kažem, neka kaže on. Da. Lopov, džeparo, šta znam. Kradem, to je to. Zato dobro, kradem, zato kradem, da, da, kradem. Nije polo. Pa dobro, zato nije, ja nije ovo. Farmerke. Da, da. I hlele što se ne ubi. A jer to je kruška, brad. Pa dobro, svijete Stalone, pa sad nećemo sa evo ovaj krušku, pa da. Zar je moguće. Pa dobro. Bravo. Eto, to je. Ja ne mogu ništa opravljati. Čekaj malo. Ponovo centar half, ponovo centar half. Samo pozicija u odbojici. Pa libero, čovjek. Libero, libero. Ne znaš ti pojma, pa gdje je verovatno, ne znaš pojma. Libero. Kako si se zovu pesmu? Izgleda kao da je uganula članak, nemam pojma. A ovo je nešto s novog albuma. A ovo je s novog? Da. Da, moguće. Ne? Ili ovo što je hit rondo što se vrtala? Vrati mi se nesreće. A, može i to, dobro. Dobro, aktualne stvari, aktualni momenti. Bravo, znate svoje pesme, ali ne u potpunosti. Bravo, vas dvojica. Pa nove su polako. Da, dobro, nove su da se slegne. E, pošto sam ja čuo da vi na nastupima cepate sve živo. Od Van Halen do ne znam. Ne znam, šta bi mogo, koji je drugi, koja je druga kraja? Pantera. Do Pantere. Mili, znam da si imao malo problema sa glasnim žicama. Ne, operisao sam. Operisao si glasne žice. Je li sad sve ok? Stavio sam nove i stavili su mi lošije nego što su bile. Šta nam? Da treba da naštimujemo. Pa da, sad sam upazio štimovanje. Štimuješ? Dobro. Pa čivi je. Da, dok budemo ovo slušati nove pesme, da li možemo da isprobamo s Double Trouble da cepiš neki rock'n'roll hit? Ko? Ti? Pa ali znamo kako peva, brate, ali ti često pevaš, ubacuješ u raznim pesama. Može, može. Da. Može. Zato ne komplikuje. Može. Može. Šta malo tepi, možeš nešto inostrano. Pa ne znaš šta znaje. Pa ajde nešto što niko ne bi očekivao. Daje sve, Double Trouble, daje sve. Samo prvo, jesi siguran da je to dobro za tvoje emisije? Jeste, zato što ga ne popušao, šta mali da čujemo malo. Možeš neke ganse da spržiš. Ajde, mislim, znate što od Ganza da se sjeti? No. Šta god, sve. E, može, mogu ja da biram, pošto ti već imaš ko... Znate, najskup. Ko je? Imaš frizuru kao Extra Rose, to je to. Možeš ono, slatko dete o moje. Ili slatko dete o rudniče. Svi čajan o maje. Može to, da. Ajde, pa dobro, ali pripremi publiku, recim, to je ekskluzivno. Najlošija izvedba Svičano Majn ikad. Čekaj da vidim, pusti to. Pa i ovo je najlošija emisija, pa da. Jeste, evo kaže tepka. Nema gore emisija, dole tako da... Ajde, nemojte molim oko nek studija, ajde molim te. Ako sam pogodio frizuru, ako budem tako i pevanje pogodio... Ajde, pustim da mi procenimo to. Ajde. Bravo. Ajde, bravo, bravo. Sad jasno zašto se raspali Ganz. E, da, moram ti kažem da ako ti zbog ovog ne propadne emisija, neće ni zbog čega. Zadnjan, kako je to? Odlično, moramo reći. Ispunio sam jednu veliku želju da ja sam na te od 30 sekundi postao rock pevač ozbiljnog benda. Da viš kako je. I vidit ćemo komentare poslije, verovatno je to prvi posljednji. Vidit ćemo. Aco, kako ti govoriš strane jezike? Ja znam da si da italijanski i ruski odlično pričaš. Pa italijanski, engleski pričam dobro, italijanski možda najbolje. Da, izvini, engleski, da. Italijanski možda najbolje, pa s ruskih se poprilično dobro služim. Tamo si igrao, živeo si u tim zemljama? Da, živeo sam u Italiji 6 godina, u Rusiji 3, i to je onako jedna velika iskustva, zato što sam bukvalno nosio ti život i na istoku i na zapadu i svaka zemlja nosi svoje... Čekaj, recimo te isprok, svi kažu emisiji, ja znam kao da pričam na nekom jeziku. Kaj si ti meni reci italijanskom, Ognjene, stvarno mi je čast što sam kod tebe, jer ja veće ljudsku veličinu nisam srao. Sad sam se izgubio, jer ja takvu ljudsku veličinu nisam srao. Dobro, ajde sad da ne preterujemo, da budemo ozbiljni. Ok, recimo svojim rečima, ok. Ali ajde da kažemo da... Ajde sad nešto normalno, stvarno. Sei una persona molto divertente, ti auguro... Molti anni successo in questo settore. Rekao sam da si jedan zabavna osoba, ti želim puno, puno godina uspeha u ovom poslu. Hvala ti. Grazie. Znaš ti što mi stvarno rekao? Da, kao ti. To oni kad si titaviraju kineski stvojima što ne znaju što napišu, bez veze napišu. Nauči italijanski i oblačiš se ko budala. Hvala. Ali znaš to, na primjer, na ruskom? Dobro, ruski je jezik. Ne, zato da li možeš? Da, pa mogu da kažem. Vi očem zabavni čovjek i ja želim ti bi ja što mnogo ljet uspjeha u tom
biznis. Svaka ti čast, čoveče. Svaka čast, bravo. Ja kako sam shvatio, imaš neki biznis da radit ćeš pare... Da, ovo dosta miči na srpski, da, to su bliski su jezici. Problem ruskog jezika je upravo to što imaš utisak da ga razumeš i da bi moglo lako da ga pričaš ako zaista ne počneš da ga učiš. To je ta naša verzija ruskog koja onda nekad zna smešno da zvuči. Tako da, jer ruski jezik, ako želite dobro da ga pričate, isto morate ga učite kao bilo koji drugi strani jezik. E, ali pazi, ti si sportista, vi morate dobro pevati, bar kad je himna. Je li istina, samo ja imam jednu informaciju, kad je bilo prvo evropsko prvenstvo u Srbiji, ali tako, 2006. godine? Da, to je bilo, 2006. godine smo mi prvi put nastupili kao Srbija. Kao Srbija. 2006. prvi put smo kao Srbija, više ne znam ga. Jeste. Da si ti ušao u autobus i podelio svim igračima tekst himne? Ja sam, to je bilo prvo takmičenje, smo mi nastupili kao Srbije, prvi put gde, ukoliko bi se popeli na pobedničko postolje, trebalo da svira naša himna sadašnja Bože pravde. I ja moram da priznam, nisam to ni tada krio, bez obzira što sam puno puta nastupao pod Hej Sloveni, prosto nisam tu himnu osjećao kao himnu svoje zemlje. Moj otac je vjerojatno i danas osjeća jer je rastao u tom sistemu. Mada, pazi, ja vi se reći, meni realno, ja sam odrastao, jer tu mislim koliko zemalja prože, SFRJ, SRJ, Srbija i Crna Gora i sad Srbija. Biće još bija, ako se neko odcepi, ostaće nam to, znači, ali to peta država, ali ono, mi malo meni Hej Sloveni kad krene, malo se naježiš onako, malo je tu neko ludilo. To je pesma, to je Poljska. Pa da, malo smo izgledali, ne znam, ista je ko Poljska. To nije naša. Pa, jedna stvar je da li je dobra melodija, da li se naježiš, druga stvar je da li osjećaš kao himnu, ja sad pričam u svoje ime, prosto je nisam osjećao, i tada je bilo prvi put gdje smo mi nastupili kao Srbija. I onako baš sam imao jaku želju, kao i svi mi naravno, da budemo prvi i na kraju da nas svira himna. Ja sam tada pred početak evropskog prvenstva, tada sa mojim prijateljima iz košarkaškog kluba Crvena zvezda, oni su tada imali jedan flyer na kojem su imali oštampanu himnu. Ja sam ušao u autobus i rekao sam svima, podelio sam im ovo, oni su rekli šta radiš to, rekao sam naučite ovo, nemoj da se brukamo za 10 dana kad budemo bili prvaci Evrope, morat ćete znati da pevate himnu. Hvala Bogu, zaista smo postali prvaci Evrope. I zaista smo pevali himnu i to je, ajde, možda mi je i to, ajde da kažemo, najdraža zlatna medalja, s obzirom da je bila prvi put za Srbiju, bilo u Beogradu, bilo je prelepo na Taš Majdanu, puno ljudi i to je zaista bilo... Znaš kako je Bore, ono napravio to, ono, Hej Sloveni i ostali, debelo ste zaostali. Čekaj, kad vidi tu kod tih drugi, kakav ste imao problem neki na granici s nekim kolima, šta si radio to? Ma nisam ja ništa radio, policija radio. Šta je bilo, sve je prošao, okej, ja sam se uplašio kad sam pročito. A da, ma bez veze, niste to su napisali, nešto nisam imao tehnički pregled i krenuo sam tako na put. A, taj je pa. Ali, nevjerojatno, išao sam poslije toga ponovo na koncert u Banja Luku i ostao sam bez goriva na sred autoputa. Jel moguće? Zapričao sam se telefonom i sad ću ovu pumpu, da, sad ću ovu, nego samo da završim. I onda su dolazili po mene, ja rekao, brate, meni ono, ne može biti dosadno na ovo, na istoj dionici, isto desilo. A ovo je bilo, auto je imao strane registracije, a nisam imao tehnički pregled i vratili su me nazad. Eto, bela je. Da, da. Da, meni je taj bio vrhunski, znaš, kad se tek smirilo sve s Hrvatskom, znate tada tu priču. I ono, ide naš čovjek, to se desi i sad... Carinik ovamo hrvatski neće da priča na srpsko-hrvatskom, nego na engleskom. Ne kaže, your passport please. Ovaj ne veruje, kao, okay, here you go. Your name? Mile Petrović. Occupation? No holiday. Zavrno, to je onaj, kad se tek strasti smirile, pa je to tako bilo. Ono je glupo, ovaj vidi. Nije, ovo je baš to isti događaj. Dosta više s tim stvarima, to je isti događaj. Smijeli smo se da smo bili u emisiji. Da, da. To moraš da se znaš. Evo, čekaj, pustite. Znaš kada ću ti pozvati ponovno? Da, pa ona živi ovdje, žao mi je. Trebari se, što daću. Ona ovdje živi. Daj mi jednu anegdotu koju se rado sećaš, vjerojatno ih je bilo mnogo, ali evo, misli ga izme neke... cigare imaš rak ubija, rak ubija, rak ubija. Na tri jezika. Ali električno nema ništa. Tako je, zato možeš električno, bravo. Evo ćemo neku anegdotu koja će vam verovatno biti smešta jer je pričao ona, ne ja. Onda kad pušiš, ćemo da pišiš. Ja, ne znam, anegdote. Neka koja bi se možda setio da bilo puno. Sad mi pada na pamet, jednom prilikom kad smo bili baš u Americi na nekim pripremama, ne mogu da setim, i baš i Kodinović i ja smo uveče hteli da odemo u grad i sad nešto nismo imali cipele tada i kao gdje ćemo, šta imamo, odemo kod doktora tamo u sobu fizioterapeuta i uzmemo od njih cipele i ja
uspem da izvučem ove bolje, on uzme ove gore, one sa nekim onim vješlicama. I sve vreme on bio nervozan što je uzao ružnije cipele i ga idem u grad. I ajde, tamo smo mi to nekako zaboravili i našli smo se u nekom kafiću, diskoteci, ne mogu da se setim više. I u jednom trenutku su prišle neke devojke i razgovarali među sobom i onda smo samo čuli kako jedna kaže: "Oh my god, look at those shoes." Tog trenutka nam je propalo večer, on više nije mogao. Došao u sobu, gađi u zid i bacao cipele, psovo. Ali ovo, eto, to je bilo... Ovo je da ste otišli bosi ko pravi vaterpolist. I goli. I ja goli. Ovo i samo zade mantili. Normalno. Ja bih se odmah skinuo kupaće. Šta? Čim mi se obrati žensko. Čekaj. Da, dobro, pazi, mada... Sad ne ostavljam. Vezano za mnogi stvari, koju smo spominjali politiku, jedna jako lepa stvar koju se radio, osnovno se humanitarni fond. Jeste, mi smo... Ili fondacij, malo da objasniš. Upravo tako, humanitarni fond, mi smo kao opština Novi Beograd pre nekih 20 dana na skupštini opštine izglasali humanitarni fond Novi Beograd. Čekamo, ja se nadam da će sledeće nedelje biti registrovan u Ministarstvu kulture, tako zakon kaže da će nam tu biti otvoren račun. I mislim da spremamo jednu stvar koja će biti onako zaista specifična nacionalni nivou, ono baš u ovom momentu što nedostaje Srbiji, to je da imamo na jednom mestu svim onim ljudima kojima je neophodna pomoć da u roku od par dana mogu da dođu, da nam se obrate. Mi smo već sada, sajt će se zvati budihuman.rs, dogovorili smo već sa nekim online medijima da na svom portalu stave naš sajt i evo, ti znaš, uključen si u to i pristao si da budeš deo te priče i pozvaćemo sve javne ličnosti zato što nam je izuzetno bitno da za taj humanitarni fond sazna što više ljudi. Biće izuzetno prosta procedura, znači kome god bude trebala neka vrsta pomoći, obrati se nam u roku od par dana, dobija svoj SMS broj, dobija svoj podračun, dobija svoj profil upravo na tom sajtu i prosto ima potpuno jednake uslove kao bilo ko, znači neće morati da juri privatne veze kod nekih medija koji bi, da bi mogao da skupi novac. Sve će biti transparentno, najtransparentnije moguće, znači svaka uplata koja se bude dešavala će izlaziti na sajt već u roku od jednog ili dva dana. Ono što je još zanimljivo da će praktično javne ličnosti će to moći da pomogu na taj način što će moći da biraju, da kažem, nekog svog štićenika, da li dete, da li organizaciju i tako dalje, onda će moći da koriste svoje medijske nastupe da bi na taj način... I medijski prostor da bi... A i kada im se neko obrati, pošto danas mnogi ljudi teško im i ne mogu dođu do novca i onda koriste neke privatne kontakte sa ljudima iz javnog života, moći će odmah da ih proslede naš humanitarni fond, dobit će apsolutno status kao bilo ko drugi, znači u roku od par dana dobijaju svoj profil, dobijaju SMS broj, dobijaju podračun, sve vreme novac ne ide ni na jedno privatno lice, znači novac koji se skupi je transparentan i uplaćuje se direktno instituciji ili ustanovi koja pruža pomoć. Biće nam potrebna medijska podrška, ja se nadam da ćemo imati i mislim da ako uspemo u tome da ćemo biti najoperativniji, najtransparentniji i najefikasniji pre svega humanitarni fond u zemlji, a iza njega ipak stoji institucija opštine Novi Beograd, ne stoji ni jedno privatno lice i eto, to je nešto što očekamo u sljedećih par dana da zaživi. Napravit ćemo jednu konferenciju gde ćemo to predstaviti javnosti i bit će pozvani ljudi koji se bave svim javnim poslovima iz svih političkih organizacija. Potpuno je jedna apolitična stvar. Želi smo da prosto stavimo sve one probleme koje vidimo da se sad pojavljaju. To je, evo, vidjeli ste da i najbolje stvari se nekada okrenu pa ih neko zloupotrebi, da li je neko uzeo novac, da li nije uzeo novac. Drugo, ljudi nemaju prilike gde da kažu koji problem imaju i kako da skupe pare za nesreću koju ih je snašla. Ovde ću u roku od par dana dobijeti apsolutno jedan tretman maksimalan, jednak za sve, a onda će na kraju krajeva ljudi kada uđu tu i kada vide moći sami da odaberu kome koliko žele da uplate i znaće od prvog do posljednjeg momenta kad su uplatili novac gde je on otišao, koliko je novca skupljeno i kako je završio slučaj koji su oni želi da pomogu. Mili, ti kad bih nešto lek hteo humano da uradiš, ja bih se morao da ne pevaš ikad više, to je tako da ti pomogao najviše ovoj našoj naciji. Ja sam ne bih složio sa tobom. Šalim se, naravno, šalim se. Nemoj zlato, tetki. Pošto da ovaj naš muški skup ovde, pošto Bojana je vrlo slaba, da dovodi malo drugarice ovde da upoznaje, da se družimo. Slaba, ne slaba, ali tetki već i nude brak na Twitteru, tako da, tetka, ja ću to ti završim. Eto, šta je Twitter, šta je te moderne komunikacije. Uskoro će se pridružiti jedna jako lepa mlada osoba koja je dospela u žižu javnosti. Poslije nekoliko dana će nam objasniti sve, šta, zašto i zbog čega.
Kako je nastala pesma Ludi petak? Možeš samo to da mi objasniš. Prvo, čudno je jako ime Ludi petak. Petak, pa da, Ludi petak. Znači, malo kada, ne znamo kako. Tako, petak ne može da, gledaj, petak ne može da bude lud jer on nije osoba. Da, evo ali naj ti. Kako je nastao Ludi petak? O čemu se radi u pesmi? I je to Ludi petak, neko ko ide u peti razred osnove, pa kao što vidiš, to je lud, ovaj petak. Ja sam pravo da ti kažem, ne sjećam ni kako kreće sa ta pesma, mislim na prepad totalno. To nešto podsjeti, ti si Alen, pevaš u bendu Miligram, on je treći album po redu, resetuj se, molim, imali ste hitove i tako dalje. Ovo je sad nova ploča izašla. Izašla vam je sad nova ploča. Pošto sve to lepo znaš kako počinje pesma, ajde. Ne znam kako. Ne znam da je Meksiko, marijači, malo je Meksiko, malo je sreća, malo je ves. Ne znam tekst. Čekam tebe, čekam noć. Tako je. Ali jedne na vidiku. Ali jedne na vidiku, tako je. Sad ćete morati trkom iza garaže, Vladice, da im otključaš iza Beorola naše radionice, ona vrata ponovo kroz garažu na onaj super stage i da čujemo Ludi petak. Da, sviramo, ajmo. Idemo. U svim novinama, svim portalima nastoje kompletan haos zbog jedne ljubavne priče koja se završila. Krenula su da pljušte raznorazna gađanja, Jovana je poslala jedan mail. E, naravno i elektronske cigare, Mili, tebi bi stvarno preporučio da... Da. Da, sam dobio cigare. Da, vatališ prave cigare jer... Dve imam, ja mislim. Ale ne, ako ti ne pušiš... Ali ne pušim prave. Da. 17 godina. A, evo, ovo je to i... Hvala. Evo ga, on kafa, izgovor za razgovor, ludilo. Vidite šta ovdje, znači, kažeš kod mene, pojedeš, popiješ, imaš kapu posle i to je to, čak imaš, evo, izvoli. Ovo je Kemba Fast koncept, sve je tu, znači, kompletno imamo sve. To je to, mislim da je dovoljno. Ej, mogu šolje da im poklonim, evo, ekstra pokloni za vas, da se sećate ovog gostovanja. Znači, bar kad budeš, evo, neku kafu pio, da, sad ću, jer imamo, daću vam ako sad nemamo, za svakog ovdje imamo u kutijama. Hvala vam svima na izdvojenom vremenu, sad ćemo čuti veliki hit, Aco. Hvala ti stvarno što si izdvojio vreme. Sjetili smo se nekih momenata i ukazali smo neke stvari koje radiš i evo na lepe stvari koje će se dešavati. Puno ti sreće, stvarno želim sa ovim serijalom. Hvala ti, lepo, jer mi smo se upoznali pre 10 godina punih još u jutarnjem programu, eto, vidite, traje to dobro. Jovana, želim ti sreću. Ja sam siguran da ćemo se mi još vidjeti. Ja sam želao da sada, shodno čitoj situaciji, čujemo iz tvojih usta šta se izdešavalo, a želim ti svakog da sljedeći period bude što je moguće manje turbulentan. Hvala puno na pozivu i što si uopšte mene pozvao kao gosta.